mi to dugo čekamo, ono, već gotovo godinu dana, to je njegova vječna želja i evo, mi se sretni da je on. Svom ocu ću posvetiti. Скажи, дал время подготовиться получше к нашему бою. Pa ja sam u šali rekla ono, ja sam u šali rekla kroz tih 10 godina njegovih mečeva. Ono, ja, kad je bilo naravno pobjeda, naravno i poneki poraz i tako, ja sam mu znala reći, mu znaš sine, mi. Dobio sve što imamo da je on živ i da je da 28 bude kremen, ali to je nemoguće. To predstavlja sve moje treninge, svu moju krv i cijelu moju mladost. Posvećeno treningu. Jednom riječju, to je za mene život, moj život. Kao što sam ja, ja sam još jače zagrizao u treniranje i još više sam se posvetio sportu. A to se i vidi po mojim rezultatima.